Pozdrav 16-terac, Španija-Srbija upravo završeno 3:0 za Španiju i sad ćemo raditi analizu te utakmice, znači odmah posle utakmice malo drugačiji termin za našu emisiju, ali sam to i čekao, tako da želim odmah dok je sveže i dok je vruća glava, da kažem. Španija-Srbija 3:0, znači ortodoksno se vidi razlika u kvalitetu. Sad, Španija je ovo iz mog ugla, znači ove emisije su moje lično mišljenje. Možda je pogrešno, možda nije, ali ovo su moje misli. Španija-Srbija 3:0, Španija je tu radila iz mog ugla sa pola gasa. Znači sa pola gasa da dobije utakmicu, njoj je bitno da dobije utakmicu, da se momci istrče, ništa više od toga. Sad, zašto je to tako? Zato što zamislite da Španija igra neko evropsko prvenstvo ili svetsko prvenstvo, ili da je ovo neka odlučujuća utakmica gde ona zaostaje za prvim gol razliku, znači da treba možda pobediti 6:0, 7 razlike Srbiju da bi išla dalje. Mislite da ne bi? Pa gazili bi od prvog minuta, na poluvremenu bi bilo 4:0. Tako da ovo je sa pola gasa, nažalost po nas. Veljko Paunović, ne možemo biti ljuti. Ovo je realnost, jer vidite da Veljko Paunović uopšte nije izmenio spisak, znači da su to igrači koji su igrali kod Pixija, samo je vratio Vanju i Sergeja. Jednostavno, iz mog ugla, trčanje. U nekoj epizodi ranijoj sam govorio za Mitrovića i Sergeja koliko će biti njihovo trčanje, kondicija i ta njihova fizička sprema zato što igraju tamo gde igraju. Jednostavno, iz mog ugla se to golim okom videlo. Ko se i malo razume u fudbal, video je da Mitrović je gotov što se tiče jakog intenziteta, profs fudbala, zato što jeste on smršao, vidi se na njemu da je on zbacio neko kilo, ali generalno njegovi ulazi u dubinu ne postoje, njegove te brze reakcije s loptom, nema više, on tom penzionerski radi i jednostavno na ovom nivou gde igrate protiv Španije, to ne može biti tako. Sergej je po meni prvi 10, 15, 20 minuta ličio na onako igrača, povezivao, uzimao te lopte negde na sredini, davao paseve sa strane krilima ko ovamo Birmančeviću i tamo ko je bio Kostić, ali više Birmančevića su igrali desno, imao on jednu priliku onako da uleti, šutirao je u golmana, Mitrović mu se izdvajao ovamo u boksu unutra, ali dobro. To je šansa. Sad, Sergej je imao snagu za 15-20 minuta, eventualno pola sata, posle toga ste videli drugo poluvreme. On nije postojao. Iako su Španci spustili loptu, jednostavno pružili Srbiji malo vremena da igra, Sergej nije postojao. Sve je to fizička sprema. Čak u nekom 65. 70. minutu baš sam se fokusirao na njega da vidim njegovo trčanje bez lopte, kad je igra kod njihovih štopera, uopšte kad oni organizuju napad iz zadnje linije, gde on stoji kod igrača, uvek je na 2, 3, 4 metra od igrača. Svaki pas koji njegov marker, znači njegov igrač uzima, on je uvek bez igrača, španski igrač primi loptu i tad ga Sergej presa, znači posle sekundu, dve uvek kasni na taj duel igru, na prijem lopte, tako da to je sve fizička sprema, trčanje, on više nije mogao da igra u jakom tempu i on je tu stao i jednostavno Srbija je tako igrala. Iz mog ugla, Aleksa Terzić, mali levi bek, isto je tu bio rupa, oni su osetili, nemoj da vam se čini, u prvi 10-15 minuta i komentator na areni je govorio Srbija je izgledala dobro. Izgledala dobro zato što mi iz navijačkog ugla gledamo, nije katastrofa, nisu nas razbili dobro, držimo se. Ne. Svaka reprezentacija prvih 10 minuta opipava puls, znači koje su slabe tačke i kad su otkrili slabu tačku levog beka našeg Terzića, jeste vidjeli koliko su probijali tu. Znači, prolazili su i Jamali, samo su probijali jer su osetili da je tu slab na te 2-3 pasa i menjanje pasa, ulazak u dubinu, loptu, prostor, on je tu ispadao non stop. Tako da, iz mog ugla, Sergej i Mitrović
ništa, oni više ne trebaju biti pozivani. Ok je Vanja, nisu njegovi golovi, čist udarac je bio, nebranjene udarce, za onaj prvi gol je Mimović ispao i on nema minute i sve to vuče jedno drugo, ali i Gudelj ništa, znači mi znamo Gudelja ranije pre 50 godina kad je on kidao, kad je bio ta radilica na terenu, gde on dobio žute kartone, gde je pravio po 10-15 faula na utakmicama, sad njega nema. Znači, on je neprimetan. Iz mog ugla, najbolju partiju koju je pružio je Stanković, mladi, i uklizavao i spasio onaj gol pred kraju kad je, ja mislim da je Mitrović došao je pozadi skroz, ne znam zašto se toliko vraća, ulazi na mesto zadnjeg veznog kad mi krećemo u napadu, da li da odvuče štopera, ali nisu oni budale da njega pojure da bi ušli na našu polovinu, da bi otvorio prostor ovam u krilima. Znači on sam tu uđe, njega niko ne brani, tu je pogrešio na loptu gde je skoro kontranapad ovam bio, ali iz mog ugla je Stanković tu najbolje odradio posao. Aleksandar Stanković je po meni najbolje odradio posao, normalno, pored stabilnih Milenkovića i Pavlovića pozadi. Tako da, ambicije Španije u ovoj utakmici nisu bile na nekom nivou, znači odradili su lako, ovo je naša realnost, iz mog ugla mora promena. Ja mislim da će Veljko menjati, oni sad ove dve utakmice pokušao da okupi tu staru gardu da vidi šta može da izvuče. Mislim da će kad pođu one profesionalne utakmice tamo u septembra, Liga nacija, Nemačka, Holandija, Grčka, da će on menjati. Iz mog ugla jedno 5-6 tih penzionera trebamo pomeriti. I na kraju, razlika u kvalitetu, u filozofiji fudbala. Nemoj da nas varaju, i meni je milo kad smo pobedili Englesku 2-0, varanje. Mi smo u tim mlađim selekcijama dobri, ti igrači se kasnije gube. Vidite da Maksimovića nema uopšte u protokolu Leipziga. Tako da to što smo pobedili Englesku 2-0, nikakav problem. Ti koji su igrali sad u mladom timu Engleske, oni će igrati sutra Premier ligu, Championship njihov, igraće, svi će biti igrači fudbaleri naših, ako 3, 4, 5 gore odu, ovo sve ostalo će se pogasiti. Tako da, zaslužena pobeda Španije, čak je trebalo i više, oni su igrali sa pola gasa, to je naša realnost. Da li treba promena? Treba promena, filozofija igra, trčanje bez lopte, znači jednostavno to je realnost, nema ljutnje, nema ničega, faktički igramo da što bolje partije pružamo i da rastemo polako. Tako da, to je to što se tiče te neke kratke analize, ja sam čisto hteo da bacam onako svetlo na neke pojedinosti koje su mi bole oči i jednostavno hvala vam što nas pratite i gledate i svako dobro pozdrav.